Koliko vas zna zapravo ko je Flash? Znači, slušajte me ovako, ukoliko znate ko je Flash, znači, halu, ti ako znaš, dole u komentarima napiši hashtag znam, a ukoliko ne znaš hashtag ne znam, ali čisto sumnjam da neko ne zna za Flasha. Uglavnom, bratine moje, dobrodošli u novi video, znači, obavezno sad lajkujte klip, idemo 9 lajkova, znači, 9 lajkova na ovom klipu bez ikakvih problema, mislim da to nije problem i logično, lupite taj subscribe i upalite to zvonce, jer još samo malo, halu, još samo malo smo pa na 400.000 subscribera. Danas je tu s nama brat Krsko. Halo Krskadine. Jesi, Šonadina legendo. Šta radimo danas? Reci ljudima. E, halo, pa rekao sam ljudima, halo vam, nisam rekao ljudi, postaćemo danas Flash. Znači, tačnije, ja ću postati Flash, a Krsko će da postane Kid Flash. Halo Krsko, Krsko buraz moj, jel može? Ljudi. Jel može, samo reci. Šone, jesi ti rekao ljudima jednu stvar veoma bitnu? Koju? Sa, šta sada? Da sam ja već Superman, ja sam već super heroj, ne treba meni Flash, ali ajde, probat ćemo danas Flash, ljudi moji, vidimo. Koliko ova, pa ja bolan, ti stačno Superman, pa zato, ajoj, budalije, Šone, pa znaš da mogu i da letim, gdje pogledaj pa, ovo? Hop! Ajoj. Pogide, Krsko! Krsko, jesi živ! Malo nisam poginuo, Šone, ja ipak ne mogu da letim. Jaj, budale, bolam, čekaj bolam, da se vratim ja, gore. Ljudi moj, eto, uzeo majicu od Supermana i odmah on konta da je Superman. Ljudi moj, ba, puste budalu, vidite da nije normalan. Hajde, majmune, jedan, jel se evo penješ? Evo me dolazim, Šone, pa nije lako popeti se dole kad padneš. Budale, čovjek, kakav sam, majmun, šta sam skakao. Dođe ovamo kad ja kažem. Znači, slušaj me ovako, majmune. Ovo je tvoje odijelo, znači ovo ovdje, a ovo ovdje je moje, razumiješ? Znači, ma jes budalo, ali to ti je Kid Flash, znači, jopaj, stani, jesi ti gledao, čut vam, šut, jesi ti gledao seriju onu? Nikoju, nisam, nisam gledao. Pa Flash, ljudi moji, jeste vi gledali seriju, pa kako ti izgledao Flasha majmune, jes? Pa pusti, moram to pogledat, čuo sam da je gotiva serija. A budali je čeka, pa znači, slušaj, ti si Kid Flash, ja sam Flash, uglavnom braća, znači, ogledajte ovaj video do kraja. Ha, šta bi? Maskica mi gore otiče, op! E, budali, jo, im, pa, Krsko, Krsko. Opa, šta je? Stani bolan, evo ti ovo, daj mi, da, vraćaj moje stvari. Vraćaj moje pantalonce, vraćaj vam. Daj pantalonce. Aj, zvoli, nisam ni vidio da sam ti uzao. Da, alo, ukruo si mi još nešto, Krsko. Vraćaj mi, vraćaj moj čep. Nisam ti ništa više ukruo. Ništa, ništa, sve u redu. Znači tu, oj, Krsko! Krsko, ma koji je dobio sam su... Ma, no, dobio sam moć, buraz, dobio sam moći, bolan, pa halo, Krskadne. Pa vid me, ništa mi ne govori, maskica mi gore otiša. Sad sam spreman. Pa ti smotan, ček. Pa ti smotan. Šone, što stavan tako? Šone, šta mi se ovo pojavilo? E, čoveče, mogu... Pa što si bio taman tako, budalo? Kakav, šta taman, budalo, evo žut sam sev. Nije nešto mi, znači čas si taman, čas si svijetan, ne znam što se dešava. Šone, jesi ti svestan da mi moramo probati ove sposobnosti? Oj, vidi ovo, e, slušaj, znaš šta mene zanima, znači da li se mi krećemo, slušaj me ovako, da li se mi krećemo istom brzinom kao Flash, znači da li možemo onako brzo da idemo, ajde da probamo. Šone, a znaš šta meni nije jasno samo? A, šta ti nije? Kako ja sad recimo s ovim modelom... O, šta je to? A to vibra, a vibracije. Šune, evo ga, sam ja to prošao kroz blok. Gledaj ovo, gledaj ovo. A ljudima, oj, ti oj, Krsko. Ma ne radi ovo, buraz. Ja ostao u bloku, čekaj. Malo, Šune, kroz bloku je prolazim, gledaj ovo. Oj, evo i ja prolazim, Krsko. Mogu da vjerujem, ovo je prebrutalna stvar, ljudi moji, znači. Pa bu, ej, alo, šta misliš ti o ovom? Ej, slušaj, sad sam dobio odličnu ideju, Krsko. Znači da možda ubacimo ono naše preživljavanje, ovaj mod, i da prankujemo Impet, a? Ljudi, ako želite prankom Impeta s ovim modom, obavezno svi dole udarite like. Tako je, bolan, tako je, ej, slušaj, slušaj, ajmo dole, silaz dole, znači sam, uuu, Krško, ja ne mogu si... Gdje skoči? Ne! Spogino kako? Nema full damage-a, majmuni! Nema full damage-a! Hajd skoč! To je to, legend, kako je Flash, kako je Flash moćan. Nisam, nisam, malo me je samo potresao. E, slušaj sad ovo, slušaj, ako pritisnimo F, joj, vidi ovo, Krsko, alo! Što više pritišćemo F, to smo sve brži i brži, ajoj, ajoj, Krskadine, pratimo. Aj, ti ste što brži od mene, koji si level ti stavio, alo? Stani, stani, koji si ti level stavio, znači ja imam maksimalno 60 levela, vi ljudi vjerovatno to ne vidite, do duže nisam tačno siguran, koliko ti imaš levela? Pa 38, pa nije fair ovo, ja kao dete malo. Pa vidi budalije čovjeka, kako nije fair, majmune onaj jedan, znači fair je, alo, ja sam zapravo pravi Flash, razumiješ, ti si samo kopija mene, ti si samo kopija, htio ti to priznati ili ne? Ajoj, ljudi moji, znači trenutna brzina mi je 10, a ovako sam brz, znači ovo nije humano, znači ovo nije humano. Čekaj, čekaj, šta je bilo? E, Krsko, o, Krsko! Gle, ovo po vodi idem. Pa šta je to, buraz? Šone, šetam po vodi, šta je ovo? Čekaj, čekaj, evi ja ću poveća brzina. Čekaj, čekaj. Ajoj, ajoj, ljudi, Krsko, od vam. Koja ti je brzina, buraz?
Koja ti je brzina? 20, 28. O, meni 16, znači meni je 16 i ja već se mogu kretat, evo, ama ne mogu. Čekaj, čekaj, što ne, ja letim po vodi. Mogu. Ma ne, ovo je brutalno, ovo je brutalno. Šta će desiti ako povećam svoju brzinu na maksimum? Hajde i to da probamo, znači, hajde i to da probamo, ljudi moji, znači, ja, maksimalna Šone, pa brzina. Ja, Šone, pa ja tebi neću stići, ti si duplo brži od mene, bukvalno. Odvam, je spreman, Krsko. Šone, imam ideju, čekaj, a? Čekaj, Šone. Moramo trku napraviti. Pa, slušaj, hoćemo, ali aj prvo ovu da testiramo, halu. Ajde, znači, ajde. Gledaj sad ovu, aj probaj me prati. Probaj me prati, Krskadne. Stižem te. Aj, joj, oj, Šone. Oj, buraz, buraz. Ovo leti, ovo leti, ovo ljudi moji, šta je ovo? Oj, vidim te, Krsko, vidim samo žutu munju i to je to. Evo me, vratio sam se valjda gdje sam i bio. Aj, moram restartovat sve, znači ja restartovao sam, to je to. Aj, joj, brate moj, aj dolazi ovamo gdje smo i bili. Evo me. Ja se izgubio bio za malo. Jesi vidio ovo, ej, halo? Šone, moram ti još... O! Jel me zajebavaš ti? Kako to radiš? Boga mi slučajan. Boga mi ne znam. Kako si to uradio? Jo, Šone, ovo je super moć. Šta si ti? Nije mi jasno ništa. Probaj ti, klikći neka slova. Oj! Jel te grom udario? Neki, ne, čujem neku grljavnu nešto. Nešto se čulo, nešto se čulo, munja, nešto... Ajo, ljudi moji, znači ovo je prebrutalno. Čekaj da vidimo još šta može. Krsko, jel tu ista magija, jel tu ista magija, buraz? Nije, gdje klikni R, udari me, klikni R. A ne, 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 imamo mi iste moći majmune jedan. Čekaj, te odbaci. Ja, čekaj, stani, odvam, gdje da probamo ovu, buraz moj. Znači, ako imamo ovu brzinu, trebali bi možda brže da kopamo, razumiješ? Oj, vidi ovo, Krsko, probaj ovo, brate moj. Znači, povećaj, oj, vidi stone kako se kopa, buraz. Vidi stone ruku. Vidi ovo, majke ti. Znači, ma ja ne mogu vjerovat. Znači, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. Braćo moje, aj što se mogu prebrzo kretat, mislim što je i logično, razumiješ? Ako sam flash, znači, treba da letim ko što i letim. Gledajte, Krskadina, gledajte, Krskadina. Znači, Krsko, znaš li ti da si ti moj učenik zapravo, razumiješ ti? Znaš ja tvoj učenik, ja tvoj učenik. Ja, hajde, uči me nešto onda. Hajde da vidim nešto. Budalo jedna, slušaj, ajde još jednom, danas. Znači, čekaj, šut, da prođemo još jednom kroz ovu. Znači, braćo, mogu da prolazim kroz blokove, što je brutalno. Onda mogu gromom da gađam, znači, ali ja ne vidim taj grom, znači sam ga čujem, ne znam zašto. Jel ti vidiš grom slučajno, Krskadne? Nisam ga vidio, nisam ga vidio. Šta još imam, znači imam, ajde probam ovo, čekaj. Pa viš da imaš budalo isto što i ja, oj, sam ti rekao. Pa stani, pa ti je reče da ti je to na R majmune jedan. A ja na R, gle. Op. Ajoj, a meni je na U, meni je na U to čudo, jel, moj brat. A čekaj, a gle, sad mi se desi kliknem S. Oj, Krško! Vrijeme, bolan, pa ja, flash može i vrijeme da uspori, probaj, probaj, molim zazad. Te, probaj, jaba, gledaj ovo, čekaj, idemo ljudi, znači ovako još jednom, ubrzat ćemo se. Ja nemam to, čoveč. Slušaj, stani, ali ja usporim tebe, aj prati me ovamo, znači idemo, ajde. Brzina 12, lagano, trčimo, opa, aj sad, A, moram pust da mi se ovo napuni ovdje čudo, znači izgleda ukoliko neka... Ja mislim da si me malo pre usporio, bukvalno si me malo pre u mjestu zaledio. Pa, jesam, stani, jesi usporio bio? U mjestu sam stajao, bukvalno. Pa to je to, znači radi, funkcioniše, čekaj, samo imam ovdje desno, jel ti imaš ko neku staminu, nešto, šta je ovdje? Imam, da. E, pa sačkaj da se napuni pa ćemo ponovo testirati. Ti bi trebao isto, oj, nemoj me gađat s tim majmune, ubit ću te džaba. Krskadine, halo, halo, buraz. Halo, Šona, šta je bilo? Ma, jesi li spreman da usporimo vrijeme, halo? Ma, ja šta sam, usporava. Oj, jesam usporio? Šone, jesam. Oj, vidi ovo. U mjestu sam zarobljen. U mjestu ne mogu se pomjerati. Ma znam, buraz, vidi, ovo je prebrutalno, znači ljudi moji, obavezno ocijente flasha dole u komentarima. Ne mogu da se Ma nema šta, bratine, ovaj flash je prejak, znači ne znam, izgleda mi jači od Supermana. Vi napišite vaše mišljenje dole u komentarima. Krskadine, halo. Halo, Šone. Pa kako step čini sve ovo, kako step čini? Slušaj, imam ideju jednu. A, ma, sve je ovo super, ali... Ne može flash biti bez kuće, moramo neku bazu napraviti. Slušaj me. On ima, znači, slušaj, on ima onu svoju veliku zgradu. Da, tako je, moramo napraviti. Dobro, nećemo moći zgradu napraviti, ali neku tajnu bazu, razumije, da se možemo sakriti. Joj, može, brate moj, ali gdje ćemo to uraditi? Od vam, možda negdje u planini da to uradimo, a? Gle, ovog brda, brda savršeno ovdje prokopat. Čekaj, Pola, čekaj, ti ispoveću tu brzinu. Et, možemo tu, tačno možemo tu prokopat. Čekaj, Pola, oj, polako, Krskadne, polako, jel brzo kopa, ljudi moji, jel mogu
moguće, ovo, pogledajte ovo, rukom, znači, rušimo stol, znači, laganici, ma kakav, kakav kramburac. Ljudi moji, znači, kopam 300 na sat, krska sam poslao po drva, znači, nek nam uzme drva, razumiješ, mada, ja mislim da bi ovo brže bilo da smo kopali sa ovim pikeksom, razumiješ, kamenim, ali bože moj, šta je tu, ja, gdje je ova budala, nema ga, znači, nema ga, ljudi moji, ne mogu vjerovat, ko da sam ga poslao po ne znam nija šta, a joj, sad sam bio prebrz, znači, moraš, Šuladine, halo, pa do, nabavio sam ti drva, čoveč. Oj, koliko si nabavio, burac, sam 59 drva, mi veruješ koliko flash brzo kopa? 59, o, čoveč. Kad prije, majmune jedan, kad prije. Evo, gledaj kako se zove. Nemoj laga, aj, pa ti si kralj. Kopa brzo, čoveč, pogledaj. Pa ti si kralj. Što smo kopali smo krsko, halo, joj, ja se umorio, joj, znači, burac, znaš koliko gotivno izgleda taj skin, znači, ja tebe objasnem mogu, znači, halo, ti više ne trebaš biti Superman, nego Flash, razumiješ, znači, ti sad uzmaj majicu od Flasha, nemoj zajebavati krsko. Ljudi, piš dole u komentarima da li da postanem Flash. Ja, da li da Krško promijeni skin, znači pišite dole u komentarima, ako ovaj video bude imao 10 lajkova, Krško će promijeni skin. Znači idemo dalje, Krško, uzmi, pa što smen sve dao u majmune jedan, uzmi malo vratim. Tih blokova, uzimaj to, čovječe, moramo to odraditi kako treba i kako dolikuje. Znači ljudi, za ovo ne zapravo biti baca, ovo će biti više sobica, ali bože moj, znači šta je tu je, brate moje, razumiješ, znači jebi ga, napravit ćemo nekad, možda posle, ako vi budete htjeli, znači halo, veliki ona. Veliku onu zgradu ko što Flash zapravo stvarno ima, razumiješ, ali sve je tu s takvom pakom, znači za sad, razumiješ. E, slušaj Krško, halo, znaš šta ćeš sad da uradiš, buraz? Idi ti, slušaj majmune, idi ti nađi ovčica, znači treba nam jedno, pa ja, treba nam 6 ovčica, znači idi pokolji ovce, dovedi vamo. Da ih dovedem žive ili da ih ubijem? Pa mislim, pa ubij pa ih dovedi, razumiješ, treba nam uni, treba nam uni da napravimo krevete, konta sa priča. Slušaj me sad, sad me gledaj, jer me za sekund više neš vidjeti. Op! Alo, Šone! Aj, ja! Pa gdje si ti opet, majmune jedan, gdje sam ja tebe poslu? Pa poslao si me po 6 vuna, budalo, znaš koliko treba ovce naći. Pa stani, jesi ti brzina ili nisi brzina, pa trebao sam jaba, pa trebao sam jaba. Evo 7 komada sam našao, znači, kako tebi, sam znao. Znači evo tebi, ovo ti je kazna, to ti je kazna bila. Sljedeći put ću te ubiti ja lično, znači ja lično ću te ubiti. Vidi ovo, odvam pence gor, da vidi šta sam uradio, bura. Znači nije loše, a šta misliš ti? Šone? A? Oj! Aj, eto i tebi. Jebem te, pa sašvit, majmune. Šta misliš o ovom, ja te pitam, ja jedno ti drugu. A čekaj, pa diš krevet staviti? Ovo ovdje dva kreveta, znači tu lijevo, mislim jedan lijevo, jedan desno. Krskadine, o ide li to majstore, ide li to ljudino? Evo ih, Šone, konačno sam ih napravio. Hajde, bolan, gdje postavlja? Evo tebi jedan, evo meni jedan. To legendo, ajoj, pa dobro, nije loše, znači ja imam dva česta, ti dva česta, tu i tu, ali slušaj, od vam, ima još jednu stvar koju želim da odradimo, znači trkica, buraz, znači trkica, od vam. Trkica? Jesi li spreman, burazeru? Jesam, brat. Na koju ćemo brzinu, koja brzina da idemo? 38, ja mislim da bi to bilo, 38. Ouu, pa što toliko, buraz? Ja mogu na 60 što se mene tiče, ali ti nemaš razumijet. Meni je maksimalno 38, nemoj sad da budeš nefer prema meni, jel tako? Dobro, slušaj, evo stavio sam 38, ko što si rekao, aj fino, okrijem se vamo. Kako krećemo, na 3, 4 ili odmah? Odmah. Nemoj mi bolam više tako čitovat, majmunčino jedna. Morao sam probat samo da li ide. Ma slušaj me sad, slušaj, je spreman. 3, 4, sad. Kreći, oj, ja sam zapeo, nije fair. Ja nisam, ja idem dalje. Ja sam brži, ne dam se. To je to, ja sam pobjedio. Ti ovdje ti krško, ti smen zalagu. Šone, pobjedio sam. Ja sam stigao prvi do šume. Prvi sam do šume stigao. Ma zalago si ti meni sad taman na kraju, buraz, ne važi si to, znači slušaj, ja sam brži. Sve u svemu, bratine moje, to je to, razumiješ, znači danas smo i bili brzi, danas smo isporavali vrijeme, danas smo i prolazili kroz blokove, ma svašta nešto, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Krska i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo, uskoro, poj!